Narode, drugari, svi koji ste podržavali Srkija, evo silazimo iz sudnice. Srđan je dobio oslobađajuću presudu. Evo to da vam kažem, nisu imali osnova na čemu. Naravno, mi smo svi to znali, mi smo znali da će sudija da ima hrabrosti. I sudija je dosudio samo ono što je Srđan tražio i svi mi. Evo vidite koliko nas ima. Vidite, ja sam okrenula na... Ja snimam sebe, Bože dragi, koliko sam uzbuđena. Evo vidite koliko nas ima, dosta. Jako puno ljudi. I evo još jednom da ponovim, ko se nije uključio, Srkija dobio oslobađajuću presudu. Svi smo jako uzbuđeni, srećni i mislili smo da nas čeka još dugotrajna borba i žalbe i čuda, ali evo, svi smo srećni. Prvo, Srđan, njegova supruga, njegova mama, od supruge mama, evo, svi se ljubimo i svi smo vrištali valjda u sudnici i tu je sva Srkijeva podrška, tu je i gospodin Osadnik, ne znam više ko se tako zove, gospodin Šarović je tu došao i mi koji smo stalni narod, svako ko je mogao. I hvala svima što ste slali, što ste se molili, što ste slali ovu pozitivnu energiju. Uspeli smo, narode, uspeli smo. Pobeda jedna velika, prosto izgledala nemoguća. Ja ne mogu da pričam, sada će da bude live, pređite na YouTube kanal UNS, evo Bosika daje izjavu. Pozdrav svima.